dobrodošli u još jednu emisiju Zvezde Grand Special. Iako pratite futbal, ali boga mi, people metri pokazuju da volite da pratite i nas. Zato hvala vam mnogo! Hvala vam mnogo na velikoj gledanosti i to je zato što mi uvijek imamo sjajne goste i nekako su nam emisije pobedničke, što ćemo danas i dokazati. Da, idemo odmah Vesno na naše prijatelje, sponzore, a onda da predstavimo naše današnje goste. Tako je. Prijatelj emisije je Vitalisove Nogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. A tu su i goji sokovi, 100% prirodni, bez aditiva i dodatih šećera. Napravljeni od domaćeg voća, poput jabuke, breskve, maline i višnje, uz goji bobice. Budi prirodan, budi srećan, goji. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod rume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tako je, krećemo sa emisijom. Dobrodošli! Gledalci, dugo, dugo nije bila ona u specijalu, ali evo, odlučila je da dođe. Ima verovato nešto da promoviše, da nam nešto interesantno kaže. A povela je i svog usvojenog sina, Viki Miljković i Nermin. A, boga mi, ima sva prava ovog sveta da se malo pravi važna. Jako je uspešna, koncertna turneja je rasprodata, Nermin je pobednik, promoviše pesmu koja je postala hit. Boga mi, 2021. 22. za vas dvoje bombona. I svaki stan koje je kupio u Beogradu, kupio je preko Viki. Pa pošteno, budi sposoban, nema šta, svaka vam čast. Dobrodošli vas dvoje. Pa dobar dan, dragi narodi. Dobar dan, mogu li ja nešto da progovorim? Može, samo izvoli. Hvala na ovako divnim najavama. Hvala Siniša, hvala Vesna. Inače, gledam vašu emisiju redovno. Prvo vam je fantastična emisija, ali mi imamo i jednu grupu žiri Zvezde Granda gde pratimo sve rejtinge kako naše, tako i vaše. I sve pohvale za vas. Mislim da... da vam je, da razbijate koliko... Jel vidiš da i nama raste ono svaki? Pa da, naravno. Mislili su da će futbol možda da nas ugrozi, ali mi se ne damo. Zato što uvek imamo... Borimo se, Vesna. Dobre goste, tako je. Tako je. Tako je. Mi igramo tu neku odbrambenu ofanzivu ili kako se... Kad bi vidjeli Vesnu i mene subotom koliko se borimo, pa to je, da bi bio haos, ali dobro. Svaka čast, svaka čast. Nermine, prva ljubav. Tako je. Pesma, gotovo, kad god okrenem neki kanal, ti si na negde. Ili si u emisiji, ili ide iz Zvezda Granda onaj playback, ili pričaš o tome kako su ti Viki i Taške pomogli i uopšte čitavo takmičenje. I stalno imaš tu neku radost u očima, zbog čega sam jako srećna kao neko ko pripada ovoj produkciji. Jako mi je drago što se osjećaš tako dobro i što zapravo je pun pogodak pesma koju si dobio od svojih mentora. Tako je. Pa nije ni čudo što se osjećam dobro kad imam ove ljude oko sebe, brinu se za mene, savjetuju me, a pjesma je, hvala Bogu, dobro krenula, već je pjevaju na nastupima, tako da je meni jako drago. Videli smo, podelio si nedavno snimak gde horski se pevalo. Siniša, jesi za to da mi prvo čujemo tu pobedničku pesmu u glavu, a onda ćemo posle na tenane da pričamo šta, kako i kod koga, jel može? Možemo, Nermin, samo za vas, izvolite. Prva ljubav. Prva ljubav zauvijek je meni, samo bivši tvoj sam želja. Na duši, ona mi je rana jedina. Na duši, ona mi je rana jedina. Sreća je samo ona.
još uvijek ona mi je sve. Znam da je kriva, ali još uvijek ona mi je sve. Setim uvek, sad kad on ovako peva pesmu, pa napočinje ova karijera, ja se uvek sećam kada su prozivali pobednika. Evo ovako je to izgledalo. Ja sam to imitirao u jednoj emisiji. Svi vrištite oko njega, a on ovako. Da, da, jesi. Ne, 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 ne. E, on je rekao da je pao u nesvest u sekundi. Vidi, ima jedna slika. Jesi pao u nesvest? Skoro. Skoro. Šta je bilo, Siniša? Skoro. Kako je to išlo iz kruga u krug? Prvo, to veče je bila neka, znači neki nizak pritisak. Ja imam hronično nizak pritisak. Meni je bilo loše kući, pa ne mogu da se pokrenem, pa ne mogu da krenem. Pa u poslednjem trenutku menjam paljinu. I Taške ti nije mogao podići pritisak? Ne. Niko? Ne. U posljednjem trenutku menjam haljinu, dolazim i sad to je već krenulo, to ide lom, jedan krug, drugi, treći, ja nisam svesna, stojim ja. U studiju 1000 stepeni. 1000 stepeni, znači... Jeste njemu adrenalin, on je ovako crven, mi mu otkopčavamo prsluk. Marija i ja stojimo, Ceca je sedela i obukla neku haljinu koja je bila preteška, puna nekog kamenja. Ja kažem, dolazi ovamo, kaže ona, ne, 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 kumo, ja ne mogu da mrdnem, ja sam sela ovde, sve me obaveštavajte šta se dešava, a ja nemam mira, znači gotovo, i studija u u kuhinjicu, tamo Marija stoji, ja mislim da smo Marija i ja imala 1000. E, budi samo tu na trenutak. Dakle, samo ostani da kažem gledalcima. Dakle, dešava se proglašenje pobednika. Josifovski i Nermin Handžić su u tom trenutku. Josifovski je Đorđe David. Ubacio Đorđe David. E, ali, a Viki ovako, ja kažem, Viki, ona... Ja kažem, Viki, ona, ništa mi ne govori. Ja kažem, Viki, samo te pitam, nema sad da slušam, ne čujem te. Ostavi me na miru, čekaj, stani. Molim te, molim te. Ja sam mislila da ćeš doživjeti šlog. Gledaj, prvo smo krenule, Marija i ja da živčanimo, ona za svoje kandidate, ja za svoje. Ono, pobednici, Mirko Katino, Mino. Da se ubacio Đorđe Dalić, koji je kao sve ne bio hladan, onda je on kao ktešio i jednu i drugu. Na kraju smo ostali, Đorđe i ja, a Đorđe, ja mislim da mu je pritisak 300. Jest. Gotovo. A ja... A tebi 500. Ja meni 500. A pritom, kako je to išlo, svi kandidati su bili bez majice, bez rukava, a Nermin košulja, prsluk, sako. I sad ide jedan za drugim, krug, on prolazi dalje, prolazi dalje. U trenutku, kako su ih pročitali, on ide dalje, ja gledam, Nermin stoji beo. Znači, nema beo, nema ni trunke, ni kapi krvi. U studiju 1000 stepeni i ja vidim da on koluta očima i peva... Koju si pesmu pevao? Zadnji presek. Da, da, da. Pusti me već jednom. Pusti me već jednom. Kako ide? Ajmo. Ja samo molim Boga. Da čujemo. Jo, čekaj sam. Čekaj, ajmo. Pusti me već jednom, pusti me, kroz život idem sam. Pusti me, molim te, sve što imam. Sve ti ostavljam. Mentorka nastavlja dalje.
šta se dešava? I vidi, ja gledam i kaže Mari, on neće do kraja ovu pesmu otpevati. Kaže Marija, što ja kažem, on pada ko sveća 100%. Kaže ona, što, reko, od vrućine, gotovo, on je u krstu. I adrenalin, uzbuđenje. I adrenalin i uzbuđenje. Ja sam samo molila Boga samo da se ta pesma završi. Kako je ona završila tu pesmu, mi smo mu poskidali i samo što košulju nismo skinuli. I prsluk i sve. I već je posle išlo lakše. Kad je došlo do samog proglašenja, ja prosto nisam ni bila svesna u tom trenutku, a vidim da i on nije bio svesan. Ima samo jedna slika gde on na samom proglašenju ovako se drza i pada. E, ali to je bilo tada. Bilo emotivno, ja. Bilo jako emotivno, jeste. Ali ono što je svakako za primer, što su članovi žirija, kada su u pitanju naši pobednici, uopšte ti finalisti koji ostaju, koji potpisuju ugovor sa Grand Produkcijom, Taški i ti ste zauzeli ozbiljno roditeljsku ulogu, ne samo mentorsku, nego i je tu veoma i emotivni upliv. Roditeljsku ulogu kada je u pitanju Nermin. On kada dođe u Beograd, on zapravo živi kod vas u stanu. Druži se sa vašim sinom. On je malo stariji od njega, ali su tu slični godina. Rekao mi jednom prilikom meni tako prije i toliko mi znači to što su oni takvi prema meni. Onda mi sa Andrejom super, zato što ja ne volim nešto puno uveče da izlazim. I onda mi je negde su naše kolege iz medija napisali iz Tešnja u Beograd na vodi. Tako, ozbiljno pobednički. Da. Da, pa ja ovako, evo, ja ću da kažem, pa će poslije Nermin, on je već i komentarisao na tu temu. Prvo, Zvezde Grande su postale zaista nama i žirija sastavni deo našeg života. I mnogo uživam u tome. Ja generalno volim da pomažem ljudima. Mnogo toga sam u životu i ostavila i stvorila i sada me jako čini srećnom i ispunjava kada gledam te mlade ljude kako stasavaju, kako postaju ljudi, kako iz, da kažemo, tog nekog dečijeg uzrasta postaju zreli ljudi i zreli pevači. Kada od njih napravimo nešto, kada ih povedemo na pravi put, a Nermin je pogotovo pravi primer svega toga, jer evo sad ga slušam dok peva, znači on je bukvalno neko kome je Bog to dao. Znači i protiv toga se ne može. Prosto nekog možeš da učiš i da ga naučiš do negde, ali ako mu Bog nije dao dovoljno, ti ne možeš preko te granice. A njemu je, hvala Bogu, Bog jako, baš onako, baš ga je nagradio tim talentom. I ima divnu porodicu, divne roditelje koji su ga mnogo lepo vaspitali. Pozdrav za njih ovom prilikom. I stvarno su ga mnogo lepo vaspitali. Desilo se to da od samog početka je on sa nama, sa Saživo, i prosto postao deo naše porodice. Tako je. Ne, ali ti si se zauzela. To se videlo. Videla se ta tvoja strast i želja da od nje, da mu pomogneš. Taški, negde sam i to i rekla, svojim autoritetom uzeo harmoniku, stao iza njega na binu da mu pomogne da tu prvu pesmu promoviše kako treba. Napravio pesmu. On to zaslužuje. On to zaslužuje prvo svojim personalitim, svojom ličnošću, svojom, znači, onako kakav je on kao osoba, a pogotovo svojim talentom. Znači, pogotovo svojim talentom. I nikada za 30 godina moje karijere, skoro će 30 godina, a i Taške malo više, ali ne smemo da pričamo koliko je, nismo toliko stali iza neko kao što smo stali iza Nermina i to radimo s ponosom i zaista smo jako srećni. To nas baš čini srećni. I ja sam sigurna da se on nikad neće promeniti, bez obzira na sutra ozbiljnu veliku karijeru. Nikad ne reci, nikad. Za mnoge smo rekli. Ali ja imam njuh da prepoznam. Da, ja se slažem sa Vesnom, mislim da se to tako rodi, da se to nosi iz kuće. I šta ako postaneš valer? Pa nek postane. Pa to nije zabranjeno. Nije. A pa to sam teo. Ne, neće postane. Evo druga majka kako govori. To nije zabranjeno. Pa nek postane. I sada... Pa kad krene tvoj sin, pa on, pa svi da dovode da znaju. Pa to nije zabranjeno. Znaš kako? Kada su muška deca u pitanju... Morat ćeš da kupiš 5 stanova na vodi. Pa Boga mi, kako ona radi... Zgrada na vodi! Izvini, zgrada na vodi, bravo! Kada su deca u pitanju, to je pohvalno. Tako je. A kad su ženska? E, onda moram drugačije. A, vidi razlog. Onda moram drugačije. Ja podržavam Viki u ovom, izvini. Ajde, jeste. Ali kad je porodica u pitanju, tu je se... E, a kad smo već kod porodice, mi danas promovišemo još nešto. I to jedno ozbiljno ime i prezime u našoj karijeri. Prvo me očarale, pa me razočarale. Danas je sa nama u gostima i gospodin Miloš Bojanić koji promoviše pesmu Porodica, koju ste za kratko vreme takođe jako zavoljeli. Tako da su mi Viki i Nermin dali sjajan šlagvort, može slobodno aplauz. Da najavim naše goste, izvolite Miloše ovde. Evo ruka. Dobar dan. Dobar dan. Šta kažete vi za našeg Nermina? Jeste čuli kako peva ko sam Slavuj?
Što bi rekao moj prijatelj Dragan Stojković Bosanac, tako se pjeva u Bosni. Tako je. Boga mi, tako se pjeva u celom svetu. Kako pjeva, to je sjajno. Nego da se vratimo na vas. Jedan sin bije časno bitke u Zadruzi. Drugi sin časno bije bitke, časno. Iz moje vizure, vi znate da ja sve kažem onako kako jeste. Jeste, dobar je. Dobar je. Drugi promoviše takođe svoje pesme, a gospodin tata promoviše pesmu koju je naslovio Porodica. I ja rekao da ćeš reći treći kako si krenula. Možda nešto znaš što ja ne znam. Žalimo se malo. Promovišete pesmu Porodica koja je za kratko vreme dotakla srca svih. I svi se nekako pronalaze. I sad verujem da na svim privatnim slavljima je to pesma broj 1. Pa ja se nadam da će biti, i meni je mnogo važno da ta pesma i uđe u porodice, a isto tako da ostane, da uđe u veliki broj dosta mojih pesama koje će najverovatnije ostati. Znate, ja mogu da potvrdim da vi volite ovu našu emisiju s obzirom na to da je sad u ovom trenutku fudbal, a vi ste kod nas. Subota 2, vi ste kod nas. To znači da je jako važno biti profesionalac u svojoj karijeri. Pa, ovo je ipak moj posao. Tako, ali znam koju je vašu strast prema fudbalu, ne samo prema onim divnim automobilima. Jeste, jeste, posao je posao, a fudbal je fudbal. Ja svoje srce dijelim na nekoliko strana, sve ovo što si spomenula, ali pjesma je moj život. Tako je. Onda da je čujemo. Naravno. Da čujemo. Porodica i Miloš Bojanić za vas. Ponovo smo zajedno, puno mi je srce. Od radosti krenu suze radosnice. Velika je radost jer svi smo na broju. Po svetinju čuvam porodicu svoju. Srećan čovek, kad vas vidim zajedno, onda kad je teško, budite ko jedno. Setite se uvek ovih mojih reči, da od svoga roda niko nije preći. Porodica.
Ja mislim da svi ljudi širom sveta uživaju u ovoj pesmi. Hvala vam puno. Pozdravite sve kod kuće, pozdravite suprugu Branku i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala, hvala vam. Izvolite. A, mi se vraćamo ovoj porodici. Tačno. E, znaš šta, Vesna? Ja mogu samo, kada smo već kod Miloša i Miloševe porodice, da najavim moju američku, našu američku. Pa sad sam hteo da kažem, para na paru ide, Vesna. E, Viki, ako ne prodaje stan, ona više ne prodaje 2-3, nego 50 dnevna, čuo sam i to, pa ću da je pitam. Je li istina da si prodala za jedan dan 50 stanova Saši Popoviću? Da. Da? Aplauz! Viki, čoveč, ali stani, kako se zove tvoja, to je agencija? Skills. Aha, i Saša na Bežanijskoj kosi čitavo jedno luks, čitavo naselje i ti za jedan dan prodaš 50 stanova. Pa dobro, to je bio prodajni dan, mi smo se dugo spremali za taj prodajni dan. Ja sam znala da je prodajni dan, ali šipak. Šipak! Šipak! Jako je interesantan projekat, to je jedini projekat koji se na Bežanijskoj kosi, da kažemo. I hteli garažu kupiti, kažu nema... Pa ne može garaža bez stana. Ne može garaža bez stana. Kažu najlepši pogled u Beogradu. Točak bez auta. Kažu da je lepši pogled nego Beograd na vodi. Ovako vidi se Beograd na dlanu. Prelep je pogled, stvarno i fantastičan vazduh i klima. To se kupuje životni stil, to je lifestyle. Dobro, ali ja moram tebe da pitam. Jesi se ti više iskreno obogatila od pevanja ili od prodaje stanova? Ma vidi, uopšte se nisam obogatila. Ne, ja sam, molim. Nisam se obogatila. Tek imam nameru da se obogatim. Tako je, bravo, nikad je dosta. Ne to, nego vidi. Ovo sad puka sirotinja. Nikada nisam trčala za parama i moj savjet svima, i to savjetujem i mlađima, to savjetujem i mom detetu, to savjetujem evo i Nerminu i svim kandidatima, nemojte trčati za parama. Radite, pare će doći same po sebi. Uopšte nije to glavni motiv zbog čega treba. Naravno, bez para se ne može. Dobro, ali je častan posao i pevanje i biznis kojim se baviš. Sve si sama, niko ti nije sa to taški i ti odnosno. Jako časno, čisto i pošteno. I takva mi je karma da dok se dobro ne namučim, ja ne mogu... A Viki, hoćeš možda sad širiti ste svoje poslove, pa možda neki Dubaji, pa Njurci, pa Čikaga, neka... Ja krenu po američkoj turneji. Pa da se dotaknemo i toga, sve usput. Da, mi smo otvorili Resident Skills u Istanbulu, imamo tamo svoju kancelariju, imamo dosta zaposlenih i bavimo se... Pa ceci, sređujete kuću na Kipru. Evo, ja sam bio sa Viki u jednom hotelu i ona mi je pokazala kako će izgledati cecina vila. Šta će ona da... Ja rekao, pokazala ti je hotel koji je kupila, pa umalo ne... Ne, ali kako će izgledati? Pa hotel je njoj ništa da kupi, tako da... Bili smo ovaj... Ne, ja prvo ne volim da pričam o... Ali Viki, ono je fantastično kakva je prezentacija, na primjer. Ono je stvarno na svetskom nivou. Hoću da kažem, na primjer, ako je jedna šolja na... Evo, ovakva šolja na... u trpezariji, znači ta šolja mora da se, da bude ista takva kada se uđe u gotov projekat. Vidi, tako je. Mi ne stavljamo na render ništa što ne možemo da napravimo. Imamo nekoliko fabrika koje proizvode za nas. Sve ono što naši arhitekte nacrtaju, to fabrike custom made i proizvedu. Znači, tako da po tome smo vrlo specifični i originalni. Imamo jako dobru logistiku. U Istanbulu imamo jako puno zaposlenih koji rade i kontrolu, i kvaliteta, i samog utovara, i svega. Mislim, to je jedna ozbiljna priča. Kad sam ja bila mala, bilo je daj griz, daj list, daj krug. Sad daj jedno garsonjer. Pa šta? Dobro, pa kad je beg bio cici? Dobro, eto, javno se većala pre 3 miliona ljudi. Jao, svi kikići ćemo kod mene u garsonjeru. Kako? Bez sve šale. Amerika, vas dvoje. Zemlja velika. Tako je. E, Nermino, ćeš ti ili ja? Ajde, malo ti. Malo ja. Nermine, gde počinjete? Gde počinjemo? Počinjemo u New York. Počinjemo, ali ja moram da kažem... Ajde, ti pa ću onda ja. Da mi je nekako tolika čast... Da idem, prvi put idem u Ameriku. Pa smo pričali pre 2 godine kao radiš zadatke iz matematike i gledaš film, radnja se dešava u Čikagu, ti u tešnju kažeš, Bože, šta li ovi u Americi rade? Kad ono, 2 godine kasnije, Viki... Ne, meni je to nekako jako brzo prošlo. Jel Čikago nova godina? 31. decembar, Čikago. Vidi, ovako, kad smo počela sam da dovezala sam se na Miloša, da pozdravimo Baneta Bojanića. Sjajan Bane, jes. Inače, mog velikog druga, 30 godina se Bane i Taške i ja družimo i njegovu porodicu. Bane je organizator čitave turneje i njegov partner Benjamin. I sve pohvale za njih, jako se trude, jako dobro to rade. Ja moram da kažem da ja nisam bila 10 godina u Americi.
a Neremen nije bio nikada. Nisam bio nikako, da. Da, tako da organizovali smo, delili smo turneju u dva dela. Jedan prvi deo je oko nove godine, odnosno pred novu godinu. Kako, krećete od Njujorka, Viki? Krećemo Njujork, Atlanta, Jacksonville. Onda smo, čitave, pošto smo već na Floridi, iznajmili smo kuću na samoj plaži u Majamiju. Dobro, tamo ćeš prodati par kuća. Vidi, ovog puta smo iznajmili kuću na plaži i sa bazenom i tako, pošto mi volimo malo i da uživamo, volimo malo nije samo da se radi, volimo malo i da se posvetimo nekim lepim stvarima. Ovi momci su već napravili planove šta će raditi, nose neke igrice, nose neke PlayStation-e i to mislim da će nam biti jako lepo. Ono što ja mogu kažem... Jel devojke vode? Pa neću o tome, Siniša, pa ne mogu o tome baš tako javno. Ne možeš. Pa ne smem, ja mogu, ali ne smem. Ne možeš. Svaka čast. Teško meni posle. Svaka čast. Pitaćemo mi za devojku, polako, polako, nego samo da završimo ovo. I 31. je Chicago. Ja ti kažem da ću kuvati za tih nedelju dana, dok smo mi tu, znači, svi oko bazena. Odlazimo i u Disneyland. Znači, imamo jedan dan Orlando. Ti možda budeš moja mentorka malo? Pa, naravno da mogu. Tebi ugovoreno. Pa da me upoznaš s Minnie Mouse. Tebi, uvek. I onda, znači... Vidite koliko ja sreće imam. Svaka ti čast. St. Pete, da, St. Pete je petak i Chicago nova godina. Mislim da je nama već dosta karata prodato, odnosno ima, ja mislim da jako dobro ljudi reaguju na sve to. Znači, mislim da je više od polovine karata već rasprodato. Samim tim, kad su objavili, kad je objavljeno da smo dobili vizu, kad smo se slikali, automatski je krenulo jako dobro i prodaja i mislim da će to biti jedna fantastična nova godina. Ono što mogu još da najavim vezano za američku turneju, a tako nastavljamo i dalje, mi smo se potrudili, ja kao mentorka i Nervin kao pobednik, da napravimo jedan poseban repertoar za američku turneju. I zaista smo ponosni na to. Radimo već mesec i po dana. Bravo. Taške ne izlazi iz studije, jer se i u studiju pripremaju posebni aranžmani, posebne neke pesme. Tako da, nešto zaista... Ozbiljna produkcija, nema zezanja. Da, nešto totalno novo. Na američkoj turneji, na našim nastupima ćemo pružiti nešto što je totalno novo, drugačije, posebno i jedva čekamo. Vesna, mene boli prst od Digitrona, znači još tri stana u Beogradu na vodi. A dobro, da. Vidi, Siniša, dok tebe ne dovedem u Beograd na vodi, ja se smiriti ne. Ja sam bio! Pa ne da budeš, nego da ostane na adres. E, ja moram vama da ispričam jednu anegdotu. Ajde. Odvela mene Viki u njen stan i pokazala mi koji je kupila prvi. I sad ja znam tu kada uđem levo, tu je taj spavaći blok desno. I zove mene Viki posle par meseci na slavu. Ja uđem, dođem na slavu i ja kažem... Dolaze Brena, Siniša i Kata. Ja kažem, Breni, Breno, ovaj zid nije bio ovde. Ja kažem, Brena... Gospode Bože, kako nije bio ovde kad si bio pre par meseci? Preko, verovatno, našto napravila. Kažem, Viki, odakle ti sad ovaj zid? Kaže ona, a ne, ne, pa ti si došao u drugi stan. Tako da, to je drugi stan, e, tako nam je lako. Jeste, i onda, znaš šta je rekao, Siniša? E, sad mi je lakše, nisam poludeo. Majke mi sam rekao, sad mi je lakše, nisam poludeo. Rekao, gledam, onaj zid pa nije bio, nisam toliko baš smako sam. Da, nisi. Nermine, Sandra Mladenović je osvojila treće mesto. Tako je. Njoj je mentorka bila Ana Bekut. Ana Bekut. I ona je danas s nama takođe gošća. Da. Ja ću je najaviti i zamolit ću je posle da malo tu sedi sa nama. Jel se složiš? Naravno, slažem se. Poznaš Sandru? A što se ti sve vreme obraćaš Nerminu i pitaš Nermina li poznaje Sandru, oni bili u takvim čakvim. Pa bili, nego imam ja zašto pitam. Pa ne znam, ja nisam obavještena o tome. Daj mi majka skuva kotić. Tako je. Kaže, vreme ti imaš Nermin. Ljubimicu naše produkcije, Sandra Mladenović, koja takođe promoviše svoju pesmu. Izašla sam da te dočekam. Zdravo, dobrodošla. Neko, bolje vas. Ajmo da čujemo odmah tvoju pesmu, koju smo već slušali u ovoj emisiji, pa će nam se posle pridružiti na ovom divnom kanabetu. Može, ajmo. Tako je uvek na početku.
meni da sudbinu moju kroje i da čudom oprostim ti nema tu sreće jer srce je ranjeno neće te neće nije vredna grešnica što mi te uze mi dve devojačke suze Sandra. Zdravo. Ubiće me Popović ako te ne pitam, ko je radio ovu sjajnu pesmu? E, pesmu je radio Aleksandar Milić Mili, muzika, aranžman Vladan Stojković i Marko Gluhaković i tekst Saša Lazić. Dobro. A što sam ja primetio? Nermin je prvo sedeo ovako, a kad je Sandra došla, malo se mali raširio. Da, bio je bliže tamo, a bio je bliže od Viki, a sad je malo bliže Sandri. Ali ovako ja hoću, kaže Viki, što ti pitaš, jer se oni poznaju kao, a oni zajedno u takmičenju. Bo što ti je, bre, drugari? Ja to znam, ne to, nego ovako. Kažem ja, oni su bili gosti kod mene, to će gledalci imati prilike da vide na Grand televiziji u jednoj emisiji, pevali su divne pesme zajedno. Gledaju me oboje ovako, divne, prelepe oči, brown, kao srne oboje. Radost u očima, milinica neka, toliko su slatki i pevaju te neke divne pesme. Ali ja, jedan portal, Nermin i Sandra, nešto se tu šuška po gram produkciji, izvori bliski kažu, onda Munja ih slikao, naš čuveni Munja, jao, dečice, vi se nešto smeškate, oči vam se smeškaju, pa ja pitam, pa Viki, jesu tu nešto dešava? Ona kaže, šta ti, šta pričaš? A Viki kaže, kuvam Kotlić, deci, čuti, ne znam, ja Marka, Nermina i Sandra, e, Kotlić niko zaboraviti ne može, jel tako? Kotlić niko. Kaže, pitajte njih šta ti mene, ostavi me na mi. Sad se ovoj deci peku palačinke, čoveče, kakav Kotlić više. Šta se to dešava? Jeste li vi drugari ili se tu nešto se zakuvalo, zakukuljilo, zamumuljilo? Ili ja da ne rasprodem vašu intimu, da to ne pitam? Najbolje da sednu pred kamerama i da vam sve ispričam. Najbolje onda da ćutim. Sandra na vodi. Sandra, ti odgovore šta ti odgovara. Ja ću da odgovorim ono što meni odgovara. Mislim da se slažemo. Da nekako bih ja privatni život ostavila po strani, da to zadržimo za sebe. Moram da ih poljubim. Pa ja, pa kaka su to lutke dođe. Ja ih nikad ne bih poljubio, ono što zadrže za sebe. Da kažu ovde javno, onda vatromet bi bio deco. Jeste, pa sve na izvod. Pa šta pali? Pa to nije interesantno. Šta nije interesantno? Ali to je da bi mi kopkali ženu kod koje sve na izvolite uopšte nije zanimljivo. Siki, da bi mi kopkali. I nekako se njih dvoje izdvojili, vidite, molim te lepo. Pa Ana Bekuta i Viki tamo nešto šu. A kao Ana i Viki kao se ne vole? Ko kaže? Priča se. Stvarno? Pa čitam po novinama. Pa čitaj. Da čitam i dalje. Čitaj. Znači, ne volite se ti, Ana? Ne, ja nisam rekao da se ne volimo ja i Ana. Ko kaže to? Pa kažem čitaj. Ti si rekao da čitaš, ja kažem čitaj. Čitaj mi dalje. Čekaj, imam ja onda pitanje. Nermine, jesi li ti, nikad nisi bio u Čikagu? Nikad. A jesi bio nekad u Nišu? Jesam. Bio si u Nišu, molim vas za aplauz. A Sandra, ti si iz... Pa iz Niša, slučajno. Iz Niša, slučajno. Dobro. Eto, možete kolega nastaviti. Oko Niša kiša, a u Nišu suvo. Nemamo više pitanja, toliko samo. E, misle šale.
pesma se promoviše. Kolege iz medija su jako zainteresovani za vas dvoje, što negde ukazuje da je ta zvezdoća po vašim ramenima. Kako se ti osjećaš? Odlično. Jel ti prija sve ovo? Pa kako ne? Trenutno počinje onaj san od malena, ono što se nekako maštalo od malih nogu. Mislim da to sad nekako počinje da se ostvaruje. I drago mi je zbog toga. Nermine, tebi? Pa, ja moram da kažem da nisam mogao ni da sanjam šta će mi se desiti. Jer stvarno to mi je nekako jako brzo prošlo. Da. Leta se za mene borila u prvom krugu. Žestoko se borila, da. A ko je kumovao? To je nešto Saša Popović opet ruke umešao. Saša je presudio, ja sam imao glas od Violete i još par glasova žirija. Pet, šest. Da, pet glasova sam imao, ali se Violeta najviše borila. Tako da, ja mislim da je to Bog tako htio da se mi spojimo i da radimo zajedno. I svo troje. Ja, Violeta i Taške, mislim. Da. To je, nisam, Bog me pogledao. Pravo. Bog me jednostavno pogledao. Ja hoću da kažem kako ja volim Mrnjaki. Ja sam sa Violetom, Viković preživljavao stresne situacije. Znači, ona je znala... Kako misliš stresne situacije? Stresne. Završi se finale ili polufinale. Ona i plače, ona i kuka, ona je na aparatima. Viki na aparatima. Pa nisam još do aparata, stigla si. Ali to samo govori da je sa puna emocija ušlo u sve to. A nije folirant do aparata. Ali koliko to preživljava, jeste, ali hoću da kažem pozitivno. Da, da, znam. Onda, bili smo u studiju kada su vežbali, jer sam ja tada snimao sve kandidate sa svojim mentorima. Neki snimiš za 20 minuta, a Viki snimiš za 20 sati. Znači, koliko ona vežba sa njima, koliko ona radi. I onda se mi dogovorimo za jedan kotlić, dragi gledalci. Aha, to je taj čuveni kotlić. E, taj kotlić se i dan danas prepričava, i taj fudbal i sve. Ali mi smo to snimali, Viki, jedno 8-9 sati. Pa snimali smo ceo dan, ali nam je mnogo bilo lepo. Mi sve što radimo, trudimo se i da uživamo u svemu tome. Ali mi smo jeste ta uživ. Bilo nam je jako lepo. Mi smo se družili, ekipa je bila tu koja je snimala, mi to nismo ni osjetili, ništa nije bilo namešteno, ništa nije bilo fingirano. I zaista ta neka lepa i mlada energija koja dolazi od ovih divnih mladih ljudi koji su pretalentovani i kad imaju pogotovo nekog, kao što smo, eto, Taške, iako želi da im se posveti, a zaista mislim da i moje kolege u žiriju svi su posvećeni svojim kandidatima. Evo, vidim i Ceca šta radi sa svojim kandidatima. Svi su nam stvarno članovi žirija, mentori, savršeni. Jeste. Ali vidim da sada klinci tebe napadaju, svi hoće sad kod tebe, valjda žele da budu pobednici, pa onda svi kao, ja ću kod Viki. Svi hoće u Beograd da vodi. Pa dobro, pošteno. Hoćeš li više prestati sa Beogradom vodi? Ne, ali čekaj, Vesna. Bila Sandra u Beograd na vodi. Si bila, Sandra? A pa bila kako nije. A on je bio u Nišu. Sada me sve otkrila. Dobro, da li postoji neko ko je došao u Beograda da nije bio u Beogradu na vodi? Naravno, ne znam. Ja nisam bila jedna od najelitnijih destinacija u Beogradu. Kako? Zavisi. Siniša, i ti si bio. Kako nisam bio kad poznajem tebe. Da tebe ne poznajem, ja ne bih kročio. E, ali znaš šta, hoću da kažem, za taj kotlić. Mi smo uradili taj video, ja sam otputovao i sad moj montažer montira, ja pošaljem Viki i mi smo sad to pustili. Počinje haos da se dešava. Mi smo mislili ono, bit će gledano, ali Viki viče, milion, dva, Siniša, šta se ovo dešava? Da. Krenula je nova sezona, to se samo Kotlić Karleuša je samo Kotlić spominjao. Ali hoću da kažem, nas danas i Marija i svi, ali sve što je iskreno, ljudi, narod prepoznaje jednu emociju. I drugačije, ti si zaista prosim na mnogo vremena tamo. Jeste, ali kažem, sve što je iskreno i što je onako iz srca, iz duše, narod to prepoznaje. Mi smo to zaista onako od srca uradili, lepo smo se proveli, lepo nam je bilo, uživali smo u svemu tome i zato je narod to prepoznao. Apropo i svega ovoga što sam pričala oko Nermina, mi stvarno sve to radimo iz srca, a i on to toliko prihvata i toliko upija sve. Da li vi verujete da mi, on dete živi kod nas sada kad je u Beogradu i sve to, ali mi i dalje radimo. Mi i dalje radimo, znači mi želimo od njega i dalje da formiramo i da napravimo, jer veliki je problem kada deca završe takmičenje, kad se bajka prestane, kad se svetla ugase i oni polako prestanu da rade i prestanu da rade na sebi i onda se dešava jedna stagnacija kod njih. Mi mislimo da je on veliki potencijal i dalje, bez ikakvih obaveza, od nas to produkcija ne očekuje. Moja obaveza kao mentora je prestala onog momenta kad je on ušao u finale. I kada je dobio pesmu. Da, ali obaveza mentora
prestaje onog momenta kad kandidati dođu do finala. I onda bude to finalno veče i tu se sve završava. Ali mi nismo želeli da se to završi, mi smo želeli da se to nastavi i stvarno sve ono što je iskreno što se radi... Taške čak zajedno sa Brajem uradio i pesmu, koju se stavili malo prepovaljuju. Taške, da. Aranžman, Braj radio tekst. Ja moram da spominem Snežanu. Jeste, Snežana je pevala prateće vokale. Bravo za Snežana. Snežana je pevala, ali još jedna ova, kako se veznik, još jedan. Snežana Đurišić je pevala prateće vokale. Svim legendarnim pevačima, počeo od Šabana, Halida Bešića. A on je neko ko je sa 12 godina pevao sa Šabanom Šaulićem na našoj sceni. Fantastic show, sećamo se, sjajni. Ispričao si kad si se okrenuo iza tebe Šaban. Da. Nisam znao, mislim. Nisam znao da će Šaban da se pojavi. Ja se okrećem, Šaban gleda u mene, smije se. I nastavljamo da pjevamo. Mislim, meni nekako neki najveći pečat što će mi ostati. Ali Vesta, ajde ovako. Ali čekaj, Siki, samo da ti kažem za Snežanu Đurišić. Sećaš se, ovde u specijalu smo bili, finalisti, poslednja emisija ili pretposlednja, Snežana nama gost, svi oni gosti i Snežana Đurišić izgovori nešto što nije izgovorila nikada u svojoj karijeri. Kaže da je naslednica Snežane Đurišić Sandra Mladenović. Ali ja evo moram da kažem da aplauz je to. I veliki pozdrav za našu Snežu, koja je zaista, mislim, mi smo ponosni, jer ja obožavam Snežanu prvo kao pevača, kao osoba, kao... Da, ali kada smo pozvali da peva Nerminu Pratići, odnosno Taške Zva, ona je to sa zadovoljstvom uradila i stvarno beskrajno je hvala, jer nama je bilo važno da neko tako, da kažemo, jedna legenda i ona je svim legendarnim pevačima pevala Pratići vokale, da vrši na prvoj Nerminu. Tako da, karijera Zvezdana ti je zagarantovana. Pazi, Šabar Šaulić. Snežana Đurišić. Ali zamisli prva pesma, pa ti peva Snežana Đurišić Pratići vokale. Ej, Snežana Đurišić peva Pratići vokale. Toko kad bi meni sad oprav infi stavljala bubicu. Upravo to, tako je. Ali samo da se nadovežem da je Snežana rekla za Sandru, mi sedimo u šminkarnici i tako pričamo, i Sandra prolazi i ona kaže, kao da sam je ja rodila. Da, eto, verim. A ona obožava s druge strane Snežana. Kaže, kao da sam je ja rodila. Eto, ja kažem, kako misliš Snežo? Po svemu je ista. Ja, obožavam to dete. Sandrice, ajde ovako, nešto sad uživo ovde. Molim te, on je pevao isto, otpevaj nešto od Snežane. Snežane. Pa gde je puklo da puklo. Ajmo, jel može publika? Može, naravno. Evo, ja ću jednu pesmu koju ja jako volim, Snežaninu. Pevala sam ju u nekim novim klincima, u Zvezdama Granda nisam. Tako da, evo, prilike da otpevamo to sad. I niko video nije kako sam plakala tada, svi su mislili srećo da samo kiša pada. I niko video nije kako sam plakala tada, svi su mislili srećo da samo kiša pada. Ajde, rasplaka me, dete. Ne, nisto, rasplaka me, čoveče. Ja ne znam, a ja negde mi, ovde mi iz mozga mi ovde, ja mislim da su Viki i Taški možda smislili neki duet za ovo dvoje čarobnih ljudi. I neka su, jedan aplauz za duet. Jeste! Tako je. Taške, ako nas gledaš, a sigurno nas gledaš, duet mora da padne. Sluša, Taške i kad ne gleda, gleda. Gleda, tako je. Uvek je Taške. E, a se osjećate malo fenomenalno danas? Ja, da, može. Hoćeš ti da budeš fenomenalan? Ajde, izvoli, namesti taj divan, prelep džemper. Fenomenalno osjećam se. Ajmo! Ajde, nastavi! Fenomenalno igraš mi ti. Fenomenomenalno. Čekaj da se pozdravim sudima. Poštovanje srce moje. Čira sa nama, dragi gledalci. Poštovanje srce. E, a što si Viki poljubio, a mene nisi? Zato što mene najviše. Popazi šminku. Pa i njoj šminku isto. A i njoj s desne strane. Ajde, i meni s desne. Ja, Čiro, sad si zabrljao. Kao Vesna nije našminkana. Našminkana Viki nije, jel tako? Tebe da poljubim. O, poljubi, brate. Da. E. Ovako, rekao si, uzimaš neke stvari od Saše Popovića. Šta je ovde od Saše Popovića? Ništa. Ništa? Ništa. E, bravo, napokon si stao na svoje noge. Još etiketa. Etiketa? E, Ciro, šta ima novo? Pa evo, posle ne znam koliko vremena uradio sam konačno jednu pesmu. U stvari, to je malo specifična situacija. Ta pesma trebala da bude kao ritam srca, ja i oca da uradimo, da snimimo zajedno. I krenuli smo
u stvari uradili smo zajedno, međutim malo je više onako rockerski fazon. Da, i onda on kaže, znaš šta, uzmi ti ovu pesmu, snimi je sam. Evo, poklanjam ti, kaže, nije, ja ne vidim sebe tu. Ko je to uradio? I Joca Đević. Joca, vaš, a? Naš Joca iz Ritam srca, tako da, eto, i on rekao, idemo. Prvo pojavljivanje i premijera ovde sada. Zato, kažemo, idemo, ajmo. Idemo, hvala. Idemo! Sam se to probudio, ko li me noćas ljubio? Hej, dobro jutro je. Zračak svetla obasja, postelju, a na njoj ti i ja. Svetla obasja, postelju, a na njoj ti i ja. Te pitam nešto, pošto smo mi dugogodišnji ovako saradnici i prijatelji, video sam te neki dan kada je Viki tamo prodavala stanove, pa znaš ono kod Saše Popovića sve, bio si tamo? Luks 51. Nisi bio? Nisam, onda mora da čekati da... Ti nisi bio tamo. Čiro, ozbiljni kazneni poeni. Bio je vojaž, on liči na vojaža. Vidi, ozbiljni kazneni poeni. Jo, Saša Popović ispred mene! Izvinite, direktore, pogrešio sam. Čiro, super pesma, hvala ti puno i vidimo se. Hvala i vama. Ćao. Hvala puno, čao. E, bilo je neki dan mnogo ljudi tamo, ali između ostalog, boga mi, ovi mladi popularni su već... Teenage zvezde. I penthouse su kupili, odmah penthouse, nema dalje. Oni su ozbiljne zvezde, oni su prvo jedni divni momci. Jeste, i mladi, uspešni. Jako lepo vaspitani, mladi, uspešni, toliko kulturni. Puni para, naravno, pa nemaš kako nemaš. Ja rekoh, nećemo o parama. Pa što ću, Viki, sve su pare. Ja ne bi pio ovu vodu da nema para. I to ti je plaćeno. Pa i to mi je plaćeno. I to ti je plaćeno, vodu da piješ. Pa ko ima više para, onda ti ili ja, meni ne plaćaju da pijem vodu.
Ljudi, što vam žena priča? Pa vi ti... Sve sponzorstva sve ti plaćaju. Sve mi se plaćaju. Šta ćeš da obučeš, šta ćeš da piješ, šta ćeš da... Je li tako? Šta ću da... Imaš kaše, imaš šta ćeš da voziš. Oš da go hodam. Siniša, gost hoće popije nešto, ti imaš lepu čašu. Da, imam lepu praznu čašu. U gaćama mogu da dođem, a da idem peške kući. Sve mi plaćeno. E, tako. Eto, vidiš. E, idemo dalje. Publiko, pa jeste odreagovali. Hvala. Tako da, sve pohvale. Ne, zaista, ne, zaista hoću da kažem da je na jednom visokom nivou i to što smo videli, zaista, momci koji su došli da kupe, ne samo oni, nego mnogo ljudi koji je kupilo tamo. Jeste, jeste, jako veliko interesovanje, prelep projekat, pa na prodajnom danu preko 50 stanova je prodato, a i prelilo se i preko prodajnog dana. Mnogo je poznatih, kažu, kupilo, sad nećemo da rasprodajemo ljudima intimno, da pričamo ko je, ali kažu da će biti naselje, onako možeš da vidiš i ovog i onog u tom naselju. Tako da vas dvoje kad pare pametno čuvajte i ulažite. A ja sam već smislila gde će. A ti si mi to smislila. Ne mogu sada otkriti. Dobro, pa pametno. Ja oženiše našeg Ne, nisam ga rekla, će oni zajedno. Ne, nije rekla to. Rekla je da je smislila gde će da kupi stan. Ja ću rekla svako posebno. Svako posebno. Nisam on odmah svadba. Uzmi me za druga. Govorim ko će, svako će od njih posebno kupiti. Tako je, pa to smo i razumeli. Hitno je da tu... Ali ako je na istom spratu, pa jednog dana spoje, može da bude penthouse. Ja to ne, na to, mislim, to ne... Ne, ja kažem, ako... Još to bi ja volao na mom spratu da mogu da probijem zidove, pa to bi bilo fenomenalno. Dva lica. Ali zovi Viki i njenu divnu agenciju, rezidentsku, tako je. Ne, ako od Viki da se probija. I onda ta čaša koju vidiš će biti u stanu. Tako je. Bravo, Viki, svaka čast. Mislim da te mlade ljude treba od samog, a sad se ne šalim, sad ovaj... Bravo, to si upravo. Mislim da ih od samog starta njihove karijere i njihovog životnog puta treba usmeravati na pravi put i da svoj zarađeni novac, a teško zarađeni novac, iako ljudi misle da je nama pevačima mnogo lako. Ali slušaj, ne upravuje, treba pametno uložiti novac, da. Nama pevačima mnogo lako, jer nas vide kada, da kažem, ovo je sad, mi sređeni, spremni sve, a ja se spremam od jutra, s to meni... E, ali samo moram da, izvini što te prekidam, samo da znate, Viki, sve ovo što mi pričamo, mi se nešamo, mi se sad, zato što je subota popodne, pa se mi šalimo i malo unosimo tu zabavnu notu, jesno. Ali ona vrlo, vrlo ozbiljno se bavi tim biznisom, pa tako vi nećete nikada vidjeti kad dođete kod Viki u Beograd na vodi gde se nalazi njene kancelarije, da vas sačeka neko drugi, nego je ona kao poslovna žena obučena i sve zna o čemu priča. Nema tu sad da ona nešto sad vama prodaje maglu, nego na svako pitanje i potpitanje imate pravi odgovor. I mogu da vam kaže, poslao sam moju drugaricu kod nje, sećaš se jednu. Da, naravno. Kupila je jedan stan, rekla je... Odakle ti ti bogati prijatelj? Ja ću, kaže, kupiti drugi stan. Kupila dva stana. Pa tako da... Pa tako to ide. Ko dođe kod nas da kupi jedan, odmah kupi tri. Rekla je. Ja sam rekao, objasni, da ti pokaže i da proda, to je Viki Miljković. Mi to stvarno sa uživanjem radimo i mi smo jedna porodična firma i domaćinska kuća kod nas, kogod uđe, mi zaista se trudimo da budemo jako i ljubazni i sve što treba da budemo na usluzi, nego se vratim na ovu dečicu, hoću da kažem da ih treba od samog starta usmeriti da pametno uležu novac i da teško ga zarađuju i slava traje u jednom, da kažem, u periodu, pa onda ima period i stagnacije i uspona i padova i nije kod nas uopšte sve tako divno, sjajno i bajno. Dobro nam je, ne želimo se. Pokazala. Šta nam je pokazala? I zato ja se trudim koliko god mogu da ih naučim i da ih usmerim da na pravi način ta sredstva usmeravaju. S tim u vezi, Sandra, pretpostavljam da su tvoji planovi nekako... Niš jeste blizu, stvarno. Dva sata je do Beograda, ali nekako mislim da, pretpostavljam da želiš da se ovde stacioniraš. Pa naravno, da. Nekako mislim da svim nama, mladim, da kažem, pevačima koji tek počinjemo da se bavimo ovim poslom, prosto svi putevi nekako vode u Beogradu, jer se sve ovde dešava, prosto kad ste fizički negde, lakše vam je u svakom smislu, tako da ne gine to u narednom periodu. Ono što mi se dopada kod Nermina i kod Sandre je to što su oni, već smo jednom pričali, pevači koji nisu imali apsolutno nikakvog iskustva kada je reč o pevanju, praktično ste došli iz dnevne sobe. Siniša, šta radiš to, nešto pokazuješ? A ne, govoriš da sam čista desetka. Ja sam mislila, meni govoriš da sam čista desetka, da. Jesi, ti si više nego čista. Tako je divno. Da su pevači praktično iz dnevne sobe na veliku scenu kao što je ova, ali oni tako lepo razgovaraju s nama, nema ono da se našto ne bivaju. Ali svaka čast ovoj deci i jedan aplauz. Aplauz veliki, da.
Da, i čujem, iako promovišete svoje prvence, da vi već uveliko oboje razmišljate o novim nekim pesmama. Naravno, da. Naravno. Bravo. Svi razmišljaju o novim pesmama, samo mentorka nikako o novim pesmama. Je li tako? Mentorka je snimila svoje pesme još pre nekoliko godina. Ti snimaš 17 godina. I spotove sam snimila pre nekoliko godina, stvarno, mislim. Ali ja sam perfekcionista, ja sam zaista i Taške i ja smo umetnici u pravom smislu te reči. Mi dođemo do kraja pesme, onda oborimo pesmu, pa se vratimo od početka, pa promenimo aranžman, pa promenimo. Znači, ali smo... Ima se može, se pa nema. Pa ne radi se o tome da se ima... Neko dođe do kraja, pa nema. Možda na početak više. A da čujemo mi sad mentorku. Ma rođendan jedan! Rođendan jedan! Nikolica, mi samo da! Na sredine. Živim žitno kao da mi je svaki dan rođendan, pa ga proslavljam. Živim žitno, nema vremena, sad mi je svaka noć kao poslednja. Živim ovakvih stvari se nju publika uželela tvojih pesama. I baš si ali je Mahi napravio ono čudo, ono ludilo koje je bilo na TikToku i svuda. Kad sam ja otišao na more pa sam skakao u onaj džakuzi. Crno na belo. Crno na belo. Crno na belo, izvini. To je bio opšti hit. To je bio opšti hit kad si ga istala. Povampirio se, da. I onda se povampirio sa koreografijom i ja mislim, ali sad i rođendan, evo. Znaš šta, to samo govori o tome da pesme koje su hitovi za sva vremena. Znači, Crno-belo je bilo hit 2003. godine. Ali mora da se desi. Jako veliki. Vidiš? Ma da. Nedostaješ nam, čekamo tu pesmu. Verujte da i meni sad nedostaje i ne smijem više da kažem jer će ispasti da sve što kažem lažem, ali ne lažem. Ne lažem, zaista su pesme već gotove i spremne. Mislili smo da ćemo krenuti sada pre nove godine, ali istina je ono što sam malo pre rekla vezano za pripremu naše američke turneje, za promenu našeg repertoara i prosto taj naš scenski nastup će biti poseban, drugačiji. Sve menjamo iz korena i moj, a samim tim sada i Nermina uklopamo u sve to. Jer nije... Samo da kao, ovo nije, znaš, ono kao gostuju dva pevača ili sad ja kao mentorka on ide kao pobednik sa mnom, ja vodim svog kandidata i onda, ne, ovo je zaista nešto drugačije, nešto posebno i imat ćete prilike da vidite. Ja bih voljela da vas vidim na jednom mom nastupu, bit ćete pozvani kao počasni gost. Ja sam bio prošlu novu godinu. Jesi, ali ovo što sada radimo je stvarno nešto drugačije, stvarno nešto posebno. Dugo sam spremala to, dugo sam razmišljala. Sada, kako i Nermin ide sa nama, pokušala sam da sve to sklopimo i da uklopimo, da bude kao jedno i vidjet ćete. Ne volim puno da pričamo o nekim stvarima koje napred radim, ali i Taški se bavi time već evo 20 dana i to ima još sigurno mjesec dana da radi na tome, jer je on kompletan aranžer svega toga. Bravo. Kompletna postavka, ta muzička je u njegovim rukama, dok se mi brinemo za ono što je znači naš pevački deo, ali ima tu i scenskog dela i svašta. Bravo. Na čemu... Čovek iz scenke, aplauz za Taške. Tako je, bravo za Taške. Hoćemo da spomenemo još jednom, 31. je Chicago, je li tako? Nova tako godina je Chicago, ali turneja počinje u Njujorku. Tako je, 31. je Chicago. Mislim da su naši ljudi već obavešteni o tome. Zaboravila sam našeg dragog Amera Dizdarevića, da pomenem, kada je organizacija Nove godine u Chicago. Naš fantastičan organizator koji inače kažu da organizuje najbolje Nove godine u Chicago. Da. Ali idemo pre toga New York, Atlanta, New York, Atlanta... Pa krećete iz seksi grada. St. Pete, Jacksonville, Miami i tako da. Bravo. A Sandrica, vidiš, već te svi volimo, svi se govorimo Sandrica. Sandra nam je tu negde u Komšiluku, negde na Košutnjaku. Tako je, ja sam na Košutnjaku, restoran Košuta. Bravo. Uroš Živković, Dragica Zlatić i ja, tako da, eto, dobrodošli. Dobro ekipa. To će to biti dobro. Dok si ti pevala, deta si se nešto dogovorila. Pa i treba. Pa i treba. Ajde da čujemo, deco. Ajde da čujemo. Hoćemo mi jednu duetku. Ozbiljni momak i devojka, kakva deca. Ali Viki me je pogledala što su se dogovorili. Mala, nećeš ti na vodu. Može tako, ali bez muzike samo da vas čujemo na kratko. Ne.
ajmo da čujemo. Ona je moja nišnika, ona može. Ona može. Taškitom nismo mogli ni puškom da ga nateramo da dođe, ali da ima sad... Da su imali tenk možda bi imao. A da ima sad harmoniku. Da imamo harmoniku. Sljedeći put. Ajmo, deca. Gledao sam sinoć zvijezde na nebu i pitao koja je tvoja. Da je skinem i tebi srećo donesem, samo da budeš moja. Da je skinem i tebi srećo donesem, samo da budeš moja. Ne treba meni zvijezda sa neba, ja sam obična žena. Meni samo treba, kada se probudim, neko da mi kaže: dobro jutro, moja voljena, da li te iko voli kao ja? Dobro jutro, moja voljena, ne voli te niko kao ja. Dobro jutro, moja voljena, ne voli te niko. Kao ja. I onda čujete kucanje na vrata. Deco, Viki je na vratima. Izlazite napolje, krećemo za Ameriku. Turneja. Svaka vam čast. Pa Bože, koliko ste slatki. Prelepo, zaista. Ja prosto ne znam da postoji osoba na ovom setu koja može da kaže bilo šta ružno o vama dvoma. Jeste toliko slatki i divni. Hvala. Treba... Pročitala jedan komentar ispod Munjinog snimka. Munja koji uhodi. Munja koji je tu zakuvao tu priču. Ja mislim da imaju noćnu moru. Gde god se ovo... Ne, ne, Munja je video te poglede. Stari je to lisac. Stari je to lisac. Vidi, Munja je naša legenda i ja zaista ne znam kako bi muzička scena izgledala bez Munje. Ne mogu li da zamislim. Ali ima on dobar njuh i sve predosjeti. Ali ja mislim da su oni nakon onog snimka imali stvarno noćne more od Munje. Gde god se okrenu, samo gledaju da nije Munja negde iza njih. Ali bukvalno. Čitala sam, ja pratim te komentare i gde su napisali, kaže, pa vidi, njih dvoje i liče. Pa liče, ja kažem, oni imaju iste oči, te srneće oči. Srneće, evo Vesto, srneće. Ona peva u košu. Pa ja Snežana. Snežana Đurišić, znaš, srna i... I Jelen. Srna i Jelen. Dragi gledalci, Miki Mirković, Nermin i Aleksandra Mladenović. Ili ti Sandra. Sandra Mladenović, da. Mnogo vam hvala. Prvo, hvala vam na toj divnoj energiji koju ste nam doneli svo troje i tome što ste bili jako, jako dragi, što ste odgovarali na naša pitanja. Shvatili ste da smo želeli da se šalimo, da bude jedno divno subotnje popodne, a da zapravo stvarno ozbiljno predstavimo ono što Viki, ti zaista ozbiljno radiš i ono što vas dvoje, kako mi se čini, preozbiljno radite na ovoj sceni. I svaka vam čast. I pozdravite Taškita koji je glavni. Hvala lepo. Evo tu su pokloni. Sandra, izvoli. Hvala lepo. Da bude hitova, Nermine, da bude u Americi fantastično i Viki napokon album da nam snimi. Čekamo te. Tako je, dolazimo. Hvala vam lepo, dragi. Hvala mnogo. Gledalci, nadam se da ste uživali kao što smo uživali Vesna i ja i ova publika u studiju. Ja na kraju želim da se zahvalim Inovatisu, fantastičnoj firmi za vašu kosu. Znači, na bazi kavijara su im svi proizvodi. I ako želite nešto luksuzno, pravo, Inovatis na našem tržištu. Naravno, tu i Fashion & Friends, a i doktorka Jana. Vesna, tu su naši prijatelji. Tako je, ja pozdravljam i doktorku Mariju Mitrašinović i želim vam da vam svaki dan bude, baš kao što je nama ovo popodne, bilo zabavno, veselo i dobro raspoloženo. Prijatelj emisije Vitalisove nogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz venogel, vaše će biti lepe, lake i negovane. A tu su i goji sokovi, 100% prirodni, bez aditiva i dodatih šećera. Napravljeni su od domaćeg voća, poput jabuke, breskve, maline i višnje, uz goji bobice. Budi prirodan, budi srećan, goji. NET TV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu.
prijatelj emisije i Vitalisa Sports Cream, koji se preporučuje kod rume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Dragi gledalci, moja draga Vesna Milanović i Siniša Medić, pozdravljamo vas do sledeće nedelje! Pa nedelje za nedelje! Tako je, idemo na ručak!